Joj, kako bi se htjeli. Gledam tebe ili gledam kameru? Gledaj u kameru. Dobro, ajde. Neće mi još uvijek. Za dobro stara. Čekaj, ja samo da se dobijem. To je Marina, ne Gero. Možeš srušiti knjigu. Možeš srušiti na isto. Možeš. Jebem ti. Moram opet, ali sad na koji god padne jebi ga. Knjiga kod je najčitanija. Ajde. Ej, ali ide ono s ključem, kad idem po ključ. Da. Sve ide. Samo malo, da si ga onda bolje stavim, sorry. Da si ga bolje stavim. Okej, nema veze, ajde. Da. Da, kreni odatle i u kameru, može. Filipe. Šta je? Ali ti ne znaš ko je ovo skuhao? Ko je ovo skuhao? Ko je? Znala sam da imaš kurvetinu koja ti ovdje dolazi. Kuru koja ti ovdje dolazi. Kuru koja ti ovdje dolazi. Akcija. Ti si, Marina, stvarno, totalno, jebeno, luda. Dobro, ostani još star. Dobro, nema problema, samo evo sam da... Budeš još nešto. Hoću sad ti reći šta, evo sam da ovo završim, reci. Hoću da snimiš nju kako prkosno gleda, nakon što je... Može, evo. Znači, od uzdola ideš to što je provela. Ne. Pa to sam sad napravio. Ali ona je se već smijala kad si došao gore. Aha. Hoću da bude prkosno. Dobro, okej, može. Da, eto ti na, pa si ti jebi okolo. Okej, snimam. Taki art. Čekaj, imala si... Čekaj. Znači gledaš u njega, znači glumiš sad. Nisam, ali Čuješ? rekao da ćemo ovako bakući. Ajde, si je makla kad si prosipala. Ne. Joj, u pičku, ba gledaj jeb. Nema. A rekli smo da neću maknuti kako hoćeš, ti trebaš maknuti kako hoćeš. Kako možeš? Jebi ga, ono. Okej, sad će biti ovaj jedan mali dio koji teže ide. Radio sam svašta na životu, ali... Skupio vrat s lopaticu. There's always a first, man. Evo ga. Dolaziš. Dobro, ama krevet, to nas najviše zanima. Dobro. Dobro. Gle, sad da li je presica? Ne pretamno, treba malo svjetla treba dalje. Ali opet ne želim da upre. Ne prejako, da. Njegova reakcija. Šta da radimo? Ništa, okej. Akcija! Šta sve? Čekaj. Ajde, govori. Šta sve? Znači ona je... Jel opet u kameru gledam? U kameru, da. A šta kažem? I ona... Kažeš ono... Što kažeš? Sve to? Da. Da.
To gledaš, znači razmišljaš o tom kak si, da li si budala ili si super. Trebala si mu ponuditi da ga noćeš svirat gitaru, odmah bi pristao, koš. Kao sad. Pa kao Marina. Pa to. Nešto sasvim. Vidio sam u 3 jutra da te učim gitaru. Da, ja sam mi to stvari u 3 jutra. Ok, imam. Čekaj, da samo- prebaci na 3:0. Ali već je prošlo 5 minuta. Čekaj. Evo sad. Edi sad. Da, prebaci. Super. It's a wrap. Zaboravila sam. Ajde ti. Čekaj, nisam ja. Kada? Ljudi, molim vas, subscribe-ajte se na naš channel. Molim vas. Potpuno je besplatno. Ajmo mi, hoćemo ovako, ono, malo normalno. Malo manje. Pa da, kao. Ljudi, Dobro je. ako i dalje želite gledati naše filmove, a ako ne želite, svejedno se pretplatite na naš kanal Kupusari i pratite nas. Da možemo i dalje snimati i zabavljati se. Da. I držite distancu.